Kremlj je ranije saopštio da je Putin u telefonskom razgovoru rekao Orbanu da politika Kijeva i dalje isključuje mogućnost mirnog rešavanja sukoba. Ukrajinski predsednik Zelenski kritikovao je mađarskog premijera Orbana zbog telefonskog razgovora u kojem je sa ruskim liderom Putinom razgovarao u Ukrajini. Niko ne treba da podiže lični imidž na račun jedinstva. Ne može diskusija o ratu koji Rusija vodi protiv Ukrajine bez Ukrajine, rekao je putem X-a. Pritisnite subscribe ili pratite.